Pa ti šinova kala. Šutno će. Ajde, Laura. Nemoj mene. Šuti. Nemoj mene. Nemoj tamo. A to onda kaže, to su cipele srebrne, pa znam, ne? To ti je šutne tamo. Pa nije to, pa to je neki drugi običaj, duša. Mi za to je puš, to se gledio. Kako je tvrda torta, kako je šutno, ono ništa. Pa dobre, znaju da je... Gipsana torta. Čekaj, jel dosta bilo? Ajde još jednom pored. To Buki, šta radiš? Stavi mi sedne. Stavi, i onako tamo. Aj stavi ovo, neka sedne. Tebi preko torte. Daj dule, s druge strane. Vidi, daj s druge strane. Daj nogić. Sad ćemo mi da napravimo sve. Ajde, daj sve jedno, Nikola. Ajde, Kakve su to antene? Nikola, potni se.